Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo isprobavati proizvode, prvenstveno koji je za šminkanje, jel šminka, koji su to moji favoriti. Tačnije, imam dosta proizvoda koji su novi noviteti. Proizvoda koje sam negde ovo leto otkrila i vrlo su mi se dopali, koje koristim stvarno iznova svakog dana. I imam sa sobom par proizvoda koje želim da testiram sada sa vama. To su proizvodi ili koji su stariji, koje sam sad nekako zapali su mi za oko, žela sam već neko vrijeme da ih probam, a nisam. I eto, da vidimo neke prve utiske koji se njih tiču. Ako vas zanima ova tema, nastavite da gledate i lajkujte ovaj video. Evo, ako prvo što ću staviti na lice, to će biti baza za lice, odnosno baza za šminku. Radi se o Catrice primeru. Ovaj primer sam koristila, pa ima neko vreme, možda 6 meseci, pa sam ga istrošila, prestala sam da ga koristim i onda sam se opet sam ga kupila. Iskreno, svidao mi se onako, ali međutim kako vremenom ga nisam imala par meseci, nekako mi je nedostajao i ostala sam potrebu da ga još jednom kupim. Ovo je primer koji je pre svega namenjen da matira kožu, da drži puder duže. Namenjen je i popunjavanju pora, mada nisam to nešto previše primijetila da radi. I da, ovdje s ove strane imaću ogledalo, tako da ako budem gledala, značite da gledam ogledalo. Ako budem tamo gledala, to znači da opet i tamo imamo ogledalo. Znači ovako, naneću, iskreno malo se lepi, onako hladi fino kožu. Nije masnikav, nije silikonski, daje blagi osjećaj, znači lepkanja lica, što se mene i dopada, nekako imam osjećaj da onda puder bolje prijanja uz kožu. I napokon možemo da krenemo sa puderom. Koristit ću moj favorit, a to je Catrice HD Liquid Coverage, moje u nijansi 0.10, mada mi je, čini mi se da je 0.10, 0.10 je light beige. Mada sad mi je malo svetlije i zato mi je fenomenalno rješenje. Isto od Catrice-a, zove se Prime and Fine Makeup Transform and Drops. Znači ovo su kapi za potamnjivanje, odnosno nisu kapi zato što sad ćete vidjeti kada stavim na ruku. Znači to je ovako kao jedna pastica, stavite malo, sviđa mi se što nije narandžas, nema narandžas pod ton. I onda ja uzmem ovako i moju pipeticu i stavim lepo na svoju rukicu. Znači koliko mi treba, malo više od jedne. I onda jednostavno uzmem ovako prstima i promešam. I najlesem na lice. Ja najviše volim da nanosim ovom Real Techniques četkicom. Ukoliko treba još malo da se izblende, tu je Beauty Blender. Ovo je puder tako stvarno od srednje ka jakoj pokrivnoj moći, matira kožu. Čini mi se košta negde oko 7 evra, a meni je odličan zato što je tako mi je lagan, pokriva mi. Sviđa mi se što je tako tečan, možete ga nadograđivati, odlično mi pokriva i sve ostalo. Crvenilo posebno, mislim da je odličan. Pogotovo što mi sad u ovom periodu nešto iskakale bubuljice. Odlično. Znači, kod pudera vam je uvek neophodno da ga dobro izblendate, naravno na vrat spustite. Sad, pošto je toliko toplo vreme, ne želim da stavim previše pudera. Zatim, uzet ću korektor koji uvek koristim, Coverage Camouflage, to je favorit kojeg ne menjam stvarno. U nijansi 10 i 20 stavljam nijansu 10 ovako bliže oku i nijansa 20 na ostale delove gdje inače stavljam. Ovako u obliku trougla, na nos,
iznad obrve. I uzet ću sve to beauty blenderom i istapkat ću. Možete slobodno i na kapke. Samo da se vidi. Ovdje. Ok. Super. Kod ovog korekta mi je super, ne uvlači mi se u pore. Odličan je. Mislim, inače imam naviku da setujem korektor, tako da... I uzet ću ovu nijansu 0.20, čisto ovdje ovu voličicu da sakrijem. Čini se da imam i ovdje negdje, ali ne vidi se tako, tako da neću se prenatrpavati. E tako. Radim da bi setovala ovaj deo ispod očiju. Koristit ću ovaj od Insensa Banana Puder, koji je isto moj duži favorit već. Uzet ću Beauty Blenderom i utapkat ću malo ispod očiju. Opet ne previše. Dobro. Dobro. I moj favorit u posljednjih mjesec, dva, od kad sam ove primar proizvode predstavljala, to je ova Strobing Highlighting Cream. Nekako mi sada više prije highlighteri da su u kremi, nego da su praškasti i mislim da je odličan, ogromno je pakovanje, 42 ml. Jo, čini mi se da je oko 4 evra košta, znači stvarno nije skupo. I ovako stavit ću ga na ove delove, ovdje da je jagodica. Izblendat ću opet beauty blenderom. Vrlo je bitno da stavljate ove kremaste proizvode preko kremastih, ne preko praškastih, da vam se ne bi desio onaj efekat, brašnasti efekat kejki, kako kažu. Dobro, i sa druge strane. Možete naravno i sa prstima, ja smatram da je bolje beauty blenderom jer iako ste nanali malo više, a opet mislim da fenomenalno prirodno sija, više on od ovoga verujem ne treba, ne želite da budete kao Jelka, a mislim da se vidi i na kameri kako sija. Uvek naravno ako želite dogradite možete, uzet ću malo ovako na vrh nosa, i godno uslu. Znači, kažem, ako želite još, možete ovako još malo. Znači, opet. Sve je to do ukusa i opet, znači, možete sačekati nekako prvi sloj da se osuši i onda na njega nanesete još. Dobro. To je to. Zatim da setam cijelo lice koristit ću, osim ovog dijela gdje sam nanela, to je vrlo bitno. Najveće ovaj Manhattan, ovo je soft powder, onako baš je soft, baš je nežan tako, ima neke sitne šljokice, ali u suštini onako matira lice i eto da vam fiksira šminku, da treba malo duže. Idemo brada, čelo, tu se prosijam i ovdje ovako. Znači tu gdje mi nije highlighter. E sad jedan nov proizvod koji je već dugo, dugo na našem tržištu, a koga nisam isprobala. Radi se o, koga nisam ne otvorila, radi se o Maybelline, čini mi se, da, Maybelline Master Sculpt Contouring Palette. Ja sam uzela u broju 02 Dark. Imate i svetliju nijansu. 01 mi je bila nekako suviše svjetla i ova contouring paleta, odnosno
Ova nijansa koja služi za konturisanje lica mi je nekako bila em svetla, em je više bila kao boja za bronzer. Znači nije mi bila dovoljno hladna kao ova ovde. A sad ako uspem da ga otvorim, jeste. Aha, ovde imate ovako, znači ovu za konturisanje i ovaj highlighter. Highlighter, ajde prvo ću da uzmem ovako da malo da ga svočim. Da, ovako baš je. Baš je hladna nijansa, vidite. Nadam se da kamera može da uhvati. A ovde se i otvara. Aha, ovde imate ogledalo i dobijete i ovu četkicu. Dobro, ja se nadam, ne znam kakva je ova četkica, da li s njom da pokušam da... Hajde, nekako bojim se da će mi pokupiti previše proizvoda. Ajde, bit ću ovako stvarno nežna i uzet ću baš malo proizvoda, zašto iskreno ne znam. Nisam nikad sa ovakvom četkicom radila. Ne znam, ne umem sa ovom četkicom da radim. Uzet ću svoju zakrivljenu četkicu, kao i uvek, i mislim da je bolje rešenje da se ne bi sad igrala. Ovako. Dobro, čini mi se, blago se trusi. Je li vi nešto vidite? Aha. Čini mi se da se vidi. Da, vidi se. Možda sam ga sad malo preterala. Da, apsolutno se vidi. Naravno, ako preterate, uvek možete sa... Sa ovim što ste nanosili, ovaj, kabuki četkicom, gde ste nanosili puder u prahu, malo ovako. Ali mislim da je odlično. Čini mi se da je taman pigmentacija dovoljna koliko treba da bude. Ajde, uzet ću i na drugo. Da, super. Dobro, idem malo nos. Sviđa mi se što je ovako hladan i ja se kažem jeste sa ovim highlighterom mislim da izgleda božanstveno. Ja se nadam da možete da vidite. Odlično. A sa ovim banana puderom uvek možete, znači ako ste prešli, da ovako uzmete sa ovim beauty blenderom i ovako. Ovako, povučete liniju. I na taj način, znači, isečete konturu. Ne znam highlighter da li da uzmem. Ajde uzet ću ovaj highlighter i uzet ću sa ovom mojom fan četkicom. I preko ovog ću staviti. Sad ne znam. Meni svakako lepo izgleda zašto mi je ovaj lepi bio highlighter. Mislim da je fin skroz. Ne znam, iskreno kupila sam zbog ove contouring nijanse i mislim da je super zašto je tako hladna. Mislim da nije baš toliko tamna da ne mogu da koristim svetle žene. Mislim da je uvek koliko dozirate, da li stavite više ili manje. E sad, moj favorit poslednjih mesec dana u kojeg sam se jako zaljubila jeste ovaj Lumps kozmetik. Kupila sam ga u Srbiji. Nijansa 04 Baked Brownie. Ovo je jedan fenomenalan bronzer. Ja nisam prerazumela ljubav prema bronzeru, ali je stvarno sad razumem. Pogotovo zašto je došlo leto, svi žele da budu malo tamniji. Malo da dobije i onda ovako uzmite lepo, ugrijete svoje lice. Posle ove hladne kontur nijanse. Kao baš smo pocrneli. Uhvatilo nas je sunce svuda gde može da nas uhvati. Mislim da je predivno zašto nije skroz mat. Nije previše narandžasto. Ima neki blagi osjećaj, zdrav osjećaj. Meni se mnogo dopada, 500 dinara čini mi se bio.
E tako. Zatim rumenilo trebam, rumenilo sam skroz zaboravila. Dobro. Koji ću koristiti? Ajde, koristit ću ovo. Jo, samo malo. Ajde, koristit ću ovo. Od Trendy Tapa, ovo je u nijansi 0,55. Ovako, rozikasta neka boja, ali neću previše staviti. Ovo je rozikasta boja, ima blagi šimer u sebi. Ovako, malo. Čisto malo. Čisto malo. Volim zašto je leto, zašto možemo sad da šljaštimo koliko hoćemo. Ja obožavam šljokice, zašto ima šljokice. Ovo rumenilo isto sasvim ok, dosta ga koristim. Tako da, pa preporuke, možete i to da isprobate. E, zatim idemo na obrve. Na obrve ćemo staviti ovako, dva proizvode imam koje često koristim. Imam ovaj od Max Factora, izgubila sam ove očišćića, radi se o Brow Shaper, nul, ne 0,30, 30 Deep Brown je moja nijansa, to je najtamnija, reč je o ovoj olovci na odvrtanje, možda ste čuli od prethodnih YouTubera, vrlo hvaljena i stvarno za jedno ekstra brzo rešenje odlična, ovaj što ima ovaj češljić je super stvar. Ali paleta koju ja koristim najčešće kada treba malo više, jel, da istaknem šminku, jeste ova od PS-a koju sam platila 3,5 evra, a ova olovka čini se oko 6 ili 7 evra, znači oko 800 dinara otprilike. Ova 100 puta sam već pričala, ima ogledalce, ima ovu kao senku, ima ovaj gelasti deo, imate ovo ispod obrva, istina živa, koji možete da koristite i kao highlighter i ispod obrva, znači sve jedno. Ja ću uzeti sad ovu isto kremastu i super je i za devojke koje uopšte nemaju puno obrva. Meni malo fali za oblik, ali nemam problem. Sad ću iscrtati obrve pa ću se vratiti. Malo sam se približila kako biste vidjeli šta radim. Koristit ću ovu paletu, ali ovo nije novitet, ovo je paleta koju vrlo često koristim, riječ je od BH Cosmetics, Chanson ili kako se već zove. Uglavnom s jedne strane ima 9 senki, s druge strane ima 9 lipstikova koji su potpuno različite boje. I uglavnom koristit ću ovu neku cigla boju i ovu za tranzitornu senku. Znači, kažem, to je neki moj favorit koji već koristim možda u narednih par meseci, često. Stavila sam na bazi, na ba, bože, stavila sam na oči bazu od Catrice-a, radi se o Prime and Fine Eyeshadow Base. I sada ću uzeti i u sam, znači, ovaj tranzitorni deo, znači predeo kapka, prelaza kapka, naneću u narandžastu boju. To je neka blaga narandžasta boja. I sa ovom pufnastom četkicom, odlična je ova četkica za tako neprecizno, reč je o Essence Eye Blender Brush. Znači ovako. Sada ne biste gledali 100 godina, ja ću uzeti bolje onda jedno oko ću uraditi. I onda posle kad završim drugo, pokazat ću vam kako to izgleda. Znači ovu prvo naravno stavljam. Zatim uzimam ovu malo sitnijom četkicom. Samo da vidim koju ću. Ajde, uzet ću ova od Aure. I uzet ću ovu ciglastu boju. I nekako više u ugao oka i preciznije u ovaj središnji deo. Ovaj sam prelaz kapka. Inače, ovdje malo jače. Dobro. E sad, na ceo kapak stavit ću jednu senku, znači koju sam
sada kupila, želim da je isprobam, nisam nikad ranije koristila, riječ je o Catrice senci. Ovo je u nijansi 09, vidite ovako kako je, ovako malo sija. Sad ćemo otvoriti, da vidite. Ću baš da probam swatch da uradim, da vidim. Swatch obećava, rekla bih da je baš jaka. To mi se sviđa, ja volim kod senke kad su jake. A sad stavit ću ovako negde na sredinu kapka. Mislim da je odlična. Odlično, vidite ljudi koliko je ovo pigmentovano. Mislim da je odlično. Dobro. I ovdje na sam početni deo oka stavit ću šampanj boju. Rosikastu šampanj boju. Od BH Cosmetics. Mislim da možete vidjeti koliko su one puteraste, pigmentovane. Stvarno sve preporuke. I ovako malo ću ih znači stopiti. Prosto mislim da se generalno ove šimeraste, puteraste senke najbolje nanose prstima. Znači ovako. Mislim da će ovo biti vrh. Super. Uzet ću ovu nijansu koja je za obrve i stavit ću ih ispod obrva. Znači ovako. I ovako ispod obrva. Zatim ću uzeti ovu isto mat senku, isto iz BH Cosmetics i ova neka mat nijansa koja je onako svetlo roza možda. I ovako, znači, taj deo. Dobro. I uzet ću opet ovu iz paletice, gdje su obrve i ovako unutrašnji deo, gdje je highlighter i ovako. Dobro, uzet ću preciznijom četkicom i naneću ovu cigla boju iz BH Cosmetics i zatim ovu nijansu od Catrice-a. Neka rozikasta možda boja. Ljubičasta ciklama, ne mogu da je ocenim. I uzet ću znači od Catrice-a i naneću isto četkicom ispod kapka. I sad zvezda večeri jeste u stvari ovaj eyeliner. Manhattan Eyeliner Wonder Swipe 2 u 1 Eyeliner to Shadow. Znači ovo može biti eyeliner, može biti i senka za oči. 9 mjeseci je od otvaranja. Ovako je mali 003 nijansa Don't Be Shock. Dobro i treba da se promočka. Ju, ima nešto u sebi. Dobro. Ima neki đavo, dobro, pre upotreba promočkajte, promočkala sam. I ono što mene zadivilo jeste boja. Ovo nije crni eyeliner, ovo je plavi eyeliner. I pogledajte koja je ovo boja, ovo je drečavo plava. Znam da ću možda upropastiti ovaj make-up koji je odličan za svaki dan. Ali živo me zanima, znači nisam živa, moram da probam. Pošto eyeliner ne umem da stavljam, mislim da ću ovo uraditi van kamera. Vraćam se čim ga stavim. Make-up je gotov, apsolutno mi je jasno da se ne slaže ova senka, da se ovaj eyeliner ne slaže s ovom senkom, ali da bismo nešto iskombinovali, koristit ću i ovu Trendy Tap Crystal Eyeshadow. Stavit ću malo ispod očiju kako bi nekako i to plavo bilo. Što se tiče samog eyelinera, mislim da je vrlo, vrlo zadovoljavajući.
Ovu pigmentaciju sam dobila iz dva povlačenja, ali već iz prvog puta imate isto sasvim zadovoljavajuću. Nisam sigurna kako će se ublendati sada. Eyeliner sam stavila, mislim da je pigmentacija puna, fino šljokice, ima sasvim zadovoljna. I koristit ću ovu od Maybelline maskaru, Colossal Big Shot Volume Express maskara. S ovom maskarom sam pozitivno iznenađena. Koristila sam pre Maybellinove maskare, ali nisam našla neku koja mi odgovara. Ova je bila neka preporuka. Četkica je, kao što vidite, sa vlaknima, ja najviše volim te. I sad ćete vidjeti kako izgleda. Jedino, eto, nije vodootporna, ali mislim da je odlična za trepavice koje su male, kojim treba volumen, kojim treba dužina, stvarno radi sve. Naravno da Marini treba 100 godina da nanese maskaru, ali mislim da je odlična. Ako godnje. I na donje, evo, ovo je od jednog sloja maskara. Sada ne biste gledali kako Marina 5 minuta stavlja maskaru. Idem da uradim i drugo oko, pa se vraćam. Proizvod koji želim za vas da testiram jeste, imam kod sebe dva Alverde ruža. Jedan je u nijansi 38 pink, drugi je u nijansi 41. Sad ćemo ovako, prvo ću svočavati, znači ovo vam je pink. Ima neke, on je pink, ali ima ljubičaste šljokice, zelenkaste šljokice, na neki način holo. I imate ovaj koji je u nekoj, pa hajde reći, pa ne, cigla boji. Nije cigla boji, naranđasto nešto, ali opet ima šljokice. Meni se užasno sviđaju, znači sad ovaj trend što je sa nekim presijavanjem i tako dalje. Sad koji bi me više možda pasao, možda bi mi više pasao sada ovaj neki. Da, definitivno ovaj narančasti. Jako kremast. Jeste, ima pigmentacije, nije puna, puna, puna. Ali opet mi se sviđa što nije previše. Znači, za svaki dan je odličan. Šljokice mi se neverovatno sviđaju. Boja čak mi se i više roza sviđa nego ova smeđa. Može da probam i ovu rozu. Hajde probat ću ovu rozu da vidim kako je ona stoji. Sačekajte, vraćam se opet za moment. Imala sam i ovaj ruž, mislim da je možda ovaj bolje paše, više mi se sviđa. Super je osjećaj na usnama, ne mislim da je nešto dugotrajan, čini mi se bio je oko 3 evra. Nikada nisam nešto Alverde proizvode koristila, eto, svidjela mi se boja, uzela sam, mislim da nisam napravila loš izbor. I to bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao, da sam vam dala neke predloge šta biste mogli novo da kupite, da isprobate, da vidite da li i vama to paše. Ukoliko vam se svidio ovaj video, vi ga onda lajkujte, podelite i obavezno se pretplatite dole na moj kanal, besplatno je, a time ćete dobijati obaveštenja kada izađe neki novi video. Do nekog sledećeg videa, vidimo se, ćao!